Ćao svima i dobrodošli u još jedan Netflix. Danas smo tu da vas naučimo nešto novo, tako da ostanite u narednih 10 minuta sa nama da vidite šta smo to danas spremili za vas. Siguran sam da znate ko je bio Napoleon Bonaparte i šta je on radio. Učili ste to u školi. Međutim, da li ste znali da je on voleo da ide u lov na zečeve i onda jednom prilikom pušteno 3000 zečeva za taj isti lov, ali su zečevi zapravo napali njega i mogli da mu nanesu štetu. Tako da, bez obzira što su zečevi mali i slatki, kada su u velikom broju, mogu biti i opasni. Osim što se smatraju najvećim pticama na svetu i što u punom trku mogu razviti brzinu od 70 km na čas, nojevi su poznati po tome što su im oči veće od mozga, kao i Akiju i Deksu. Osim što je Egipat poznat po Kleopatri, poznat je po činjenici da se Kleopatra zapravo udala za svoja oba brata. Ovo verovatno nikada niste čuli, ali možete zamislite dokle su išli ti odnosi u starom Egiptu, kad je bilo potpuno okej da se udaš za svog brata. Jako čudno. Kada se prizemljio svemirski brod koji se zove Apollo 11, u rezervoaru je imao goriva za još tačno 20 sekundi leta. Baš blizu. Jedan od članova posade Apollo 11, misije koja nas je odvela na mesec, je doživeo nezgodu. Njegovo ime je Buzz Aldrin i on je prvi čovjek koji se u svemiru umokrio u gaće. Jedine dve zemlje na svetu u kojima je najpoznatije piće Coca-Cola zabranjena jesu Severna Koreja i Kuba. Davnih godina Papa Gregorij IX je rešio da izazove rat sa mačkama i da ih se reši kako god je to moguće. On je smatrao da su mačke zlo. Međutim, onda se desila ekspanzija pacova jer nije bio niko tu da potamani te pacove, narušio se lanac ishrane i proširila se kuga zato što pacovi šire kugu. Tako da, naravoučenije priče jeste, ne dirajte lanac ishrane. Svi su bitni u tom lancu. Dok spavamo, nema šanse da kinemo. U viktorijanskoj Engleskoj imali su običaj kada neko premine. Oni ga izvade mrtvog i fotkaju ga u nekim prirodnim pozicijama, kao što je recimo sedenje, da bi imali neku uspomenu na te ljude. Mislim, meni je ovo jako jezivo. Sredstvo za čišćenje usta Listerin je nekada korišćeno kao sredstvo za čišćenje podova i kao lek protiv gonoreje. Pre nego što je alarm izmišljen kao pojam i kao neki, da kažemo, alat pre onih mehaničkih satova, ljudi su zapravo bili buđeni ljudima koji su im kucali na prozor. Postojali su ljudi koji su recimo išli sa gumenim čekićima i lupali na prozor da bi vas probudili. Sad naravno neko nije imao čekić, neko je samo kucao, ali eto, to je bila metoda nekad. Pa se vi danas žalite na Android prelepe melodije kada se budite, koje vas još i uspavaju maltene. Doduše u iPhone-u nećemo jer njihove melodije su bukvalno ono da odmah ustaneš. Pijavice, iako tako male i često gnusne, su zapravo vrlo fascinantne jer imaju 5 pari očiju, 300 malih zuba i 32 ganglije koje čine vrlo kompleksan mozak obzirom na njihovu veličinu. 1923. godine čovek po imenu Frank Hayes je umro dok je jahao konja i trkao se, dok je bio u trci. Međutim, šta se desilo? On jeste imao srčani udar i preminuo na konju, ali je ostao na konju nekim čudom i zapravo pobedio. Tako da ta trka jeste bila njemu poslednja, ali je odno i prvo mesto. Restoran tradicionalne hrane u Japanu je postao svetski poznat 2008. godine kada su ljudi širom sveta saznali da u njemu hranu poslužuju makaki majmuni umesto konobara. Da li izmišljam? Makaki. Nekada su urinom čistili usta. Bukvalno kao što danas koristimo recimo Listerin, tako se nekad urin koristio u starom Rimu, gde bi oni to mućkali u ustima, zato što urin sadrži amonijak koji je jako dobar za čišćenje bakterije i ostalih stvari. Tako da eto, svašta smo mi radili u prošlosti. Palacio de Sal, slani hotel u Boliviji, je hotel koji je u potpunosti napravljen od soli. Čak i stolice, kreveti. On ima 16 prostorija. E sad, neko je mogao da se zapita, pa dobro, a šta kada pada kiša? Ništa, obnavljaju hotel posle svake kišne sezone. Zamisli, ja ovako dođem kao,
da popravi malo krevet. Čekaj, ovaj sto je malo kriv kao. Staljin je poznat po tome što je voleo da se njegove fotke retuširaju i neretko bi uklonio neke ljude sa fotografija koji mu se ne sviđaju. Tako da je Staljin koristio Photoshop pre nego što je Photoshop uopšte i nastao. Mogu misliti koliko im je vremena trebalo da iseku ljude na stari način, znači, Kada čovek umire, čulo koje se posljednje gasi je čulo sluha. A sad idemo malo na domaću YouTube scenu da vidimo šta se događa. Šta rade YouTuberi koji su i dalje vrlo aktivni i koji se trude da održe scenu koja praktično i ne postoji na neki način. Padam. Dobro. Ali je osvežavajuć, delo je vrlo prijatno. Jeste. Evo sad ću ti kažem jednu zanimljivu činjenicu vezano za njega. Ovo je malo skuplji parfem, otprilike u rangu oko 200 evra. I ono što je specifično za njega jeste da ga maltene ceo Hollywood nosi i nosio ga. Znači, kad odeš na Hollywood, uglavnom glumci nose ovaj parfem, najviše George Clooney. E sad, on miriše kao, vidiš, zove se Green Irish Tweed, u smislu kao poljane, zelene, irske i sad kao tu imaš limunovu travu kad se šetaš po Irskoj. Ubolo sam limun. Da, tako da je jako zanimljiv. Ono što recimo nekim može da smeta u otvaranju jeste nota ljubičice koja miriše kao mirođija, koji miriše kao kristavčići iz meka. Ne znam da li ti to osjećaš? Da, kristavčići iz meka, definitivno. Ok, ali samo u otvaranju, ljudi, nemojte se plašiti samo u otvaranju. Je bure za kupus u 120 litara. Influencer, youtuber, žestoki momak sa beogradskog asfalta, amaterski glumac, rukometaš, portir, strastveni pušač, vozač C kategorije, karatista, diplomirani filolog, filatelista, IT stručnjak i šećeraš. Gospodine Bure za kupus, hvala vam puno što ste gost u našoj emisiji. Hvala tebi, Tešo, na pozivu i pozdrav svim gledalcima Balkan Info kanala. Pitanje svih pitanja danas u Srbiji, reality programi. Pa vidi, iskreno ti kažem, ja ne gledam reality uopšte, niti sam ikad gledao i verovatno nikad ne bi gostovao u tako nekom programu, mada, znaš kako kažem, ono nikad se ne zna, to sam rekao i prošli put pa sam otišao u reality. Reality je po mom mišljenju onako baš dno društva i jedan od načina da se skrene pažnja sa pravih problema. Ja jednostavno volim tehnologiju, razumete? A što se tiče Windows računara, ja zaista imam osjećaj da sam prešao igricu. Znači, da sam sve video, sve probao, dosta toga sam i imao. Tako da jednostavno želim da probam nešto novo. Znači, nešto novo, nešto divlje. I zbog toga, eto, jednostavno želim da vidim kakva je situacija na ovom laptopu. Inače, zašto sam uzeo Pro, zašto nisam uzeo Air, s obzirom da imaju isti procesor, zapravo isti laptop, realno Air i Pro su manje više isti laptopovi. Tako da, eto, uštedite malo i kupite Air. Ali zašto sam ja ipak uzeo Pro? Zato što Pro ima aktivno hlađenje, tako da bi trebalo duže da izdrži, ali punu snagu, a to meni znači ako budem nešto editovao ovdje. VR neće da bude neka tehnologija u budućnosti koja će da napravi, bukvalno ćeš moći da ideš kroz prodavnicu i da izabereš šta ćeš da kupiš. Moći ćeš auto da gledaš. 100%, ja sam ubeđena. Daj par desetina godina bit će VR. Mark Zuckerberg već radi na tome. Sigurno radi i mnoge kompanije. Zuckerberg radi sada najviše na Facebook Marketplace, da možeš da uradiš scan cijelog proizvoda. Znaš one fotografije kad izbaciš na Faceu i on ti onako iseče tebi i napravi 3D efekt. Kad pomeraš telefon, to sada svi rade. Izbacuju slike na Faceu i svi rade taj efekt. On hoće takav efekt da odradi, ali da se napravi scan od nekog proizvoda. Hoćeš da prodaš ovo, šolju. Da skeniraš šolju, da staviš na Facebook i da taj čovjek koji hoće da kupi tu šolju može bukvalno da je vidi kako se zove preko telefona i da razgleda kako izgleda. To radi sada Apple. Jeste, i meni su jako cool, to sam viđala, ali još nije rasprostranjeno ni u Americi toliko, a tek kod nas će doći, možda nećemo ni doživjeti. Uglavnom prodavnice uđeš i kao nema ljudi, što naravno ima svoje mane jer manjak radne snage i slično, ali sad pričamo da mi je cool na tehnološki način. Uđeš sa telefonom, nešto te skenira tvoj telefon, ti uzmeš šta hoćeš, staviš u svoju torbu. Amazon. Da, Amazon shop. I samo izađeš iz te prodavnice i on ti skenira šta ti je sve u torbi i skine ti sa telefona pare. Jer ti je povezan banki račun. Što je naravno loše zbog toga... Loše zbog ljudi koji, sve manje ljudi... Jer mašina nikad ne može da zameni čoveka, ali... Imamo ovdje Jaguara, ali gledaj ovo, papu.
tamo ima range neki, mislim da je ono SVR. Mislim da sam odabrao najgori dan za snimat ovak nešto zato što baš duva vjetar i vjerojatno me jako slabo čujete. Evo još jedan GT, wow koliko sam ja metara napravio, ne mogu još reći kilometara, zapravo napravio sam par kilometara sigurno. Izgubio sam se iskreno, znači sad sam od tamo došao, nemam pojma ni šta radim, ali pokušavam naći izlaz i doći negdje, ovaj brat isto nema blage veze šta radi. Ali u biti da, tražim neku dobru lokaciju. Umiraj, moram naći nešto da stane. Ovdje je pola grada u izgradnji, evo ga neki Chevrolet lagani. Gdje god dođem, pola grada je pod nekom izgradnjom i konstantno se nešto gradi i lupa i šta znam. Sad, iskreno nemam pojma di sam, ne znam ni šta radim, ni di da idem, ni tišta, pošto nemam internet. Inače kažu, rekli su nam kako sve radi do 6, kako nećemo imati gdje da jedemo, kako ne rade kafići i restorani. Međutim... Sorry girl, do you want maybe Louis Vuitton for 20 euros? No, No, for 10 okay. No, for you 50 my friend, please. No, 10 no more. No my friend, please. How much you say? I'll give you 7, Čerče, ti voliš ovaj lokum? To je ono slatko. Ma sve ja volim. Kupit ćemo i to Šalim se, to nisam probao, ne znam. Mislim, možda sam i probao, ne znam da je to. Sviđa mi se što svuda ima ovo ceđeno voće, to je meni omiljeno, to mogu da jedem. Da. Uglavnom, da, svi su nam rekli da sve radi do 6, evo i nedelja je. Međutim, rade baklave, to je danas. Nije gladan, ali tu smo svi prošli. Stavi još koji gulaš njima, a? Ajmo ljudi, sad ćemo još jedan gulaš. Ali nemoj tu biti, ja vidi tamo, gledaj. Daćemo onom crnom, ajmo crnom, ono pričamo. Haj Gali, uglavnom se... Ovo će mi pojesti, vred. Ovo je ubica. Kao što i to je ljudi, crni su. Smo plaši, ne znam šta mu je. Dobro je. Ko ti šao? Snimi njega, ti snimaš platinu. Evo ljudi, gulaša. To je to. Znači, nahranili smo od 3 psa, tako da idemo naći još u centru Novog Sada još neke pse i to je to. Znači, kao što vidite, ostalo nam još dosta granula, imamo jedno 10 gulaša, 8, tako da to je to. Idemo dalje ljudi, čujemo se kasnije, čao. Nisu ljudi, naišli smo na nove pse, lutalice, to jest oni već tu borave duže vreme, tako da idemo da uzmemo, kako se zove, granule i gulaš, ali ljudi jako je zeznuto, zato što ovi kerovi su, kako drug rekao... kerovi, to s vama ljudi. Drug mi je rekao da su ovi psi jako opasni, znači ono, čim im priđete tek tako, misle da hoćete nešto loše da im uradite, tako da, kao što vidite, oni tu već sigurno duže vreme ono i žive, spavaju, zezaju se, tako da, koliko ih ima? 1, 2 psa. Evo ljudi, kao što vidite, sad ćemo ljudi mi njih da nahranimo. I je odmah stavio. Pazi, ovo liko je ispao balon 500 puta, tako da je bukvalno izgubila sekund na tome. Ova žena je stavila rekord sa okretanjem obruča, ali na zadnjici ljudi. What? Kako on pala na pamet uopšte? Uspjela je za 3 minuta 400 okreta da napravi. Pa šta si ti, znači, me neko zeza? Ovo iskreno izgleda jako komplikovano jer ne možeš da vidiš uopšte. Stoji ti iza i samo treba da ideš levo desno, ali bukvalno ti ne vidiš to iza sebe. A, okej, ima ogledalo, okej. Previše čudan rekord. Možeš tu radiš što god hoćeš i bit će rekord. Moram ja da smislim ovako neki rekord jer vidite kakve gluposti postaju rekordi, ko se seti ovog WTF. Ja bi mogao više 100%. Suništavite like ako želite ja da oberam ove svetske rekorde. Zamislite mene da ovo pokušam. Ja sam izbacio preko 2000 videa na YouTube-u. Možda je to neki rekord. Ako ste mislili da je to cool, pogledajte ovu ženu koja je uzela i napravila najveći obruč na svetu i stvarno je uspjela da napravi rekord. Ja ne mogu da verujem kako ovo radi uopšte. Nju kontroliše krug, znači ona samo pokušava da ostane u mestu kao što vidite. To je bilo sve ove nedelje, vidimo se i sledeće. Vavum televizija 10.5.17.55 oba dana vikenda, kasnije na TikToku i na YouTubeu. Zapratite nas, ostavite komentar šta vam se najviše sviđa, a mi se vidimo u sledećoj emisiji. Ćao!